sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Ministar financija Siniša Mali govorio je o finansijskoj pomoći države, privredi i građanima. Poslanici su usvojili rebalans budžeta i novac je obezbeđen. Sve je spremno za ovaj paket. Treće nedelje maja ćemo isplatiti novac našim sugrađanima i na Kosovu i Metohiji. To se prvi put dešava i to na predlog Aleksandra Vučića, rekao je ministar Mali. On je detaljno objasnio ko treba, a ko ne da se prijavi, kao i kada počinje isplata. Penzioneri se ne prijavljuju, napominjem. Nezaposleni se također ne prijavljuju, jer je napravljen presek na Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Već 6. maja isplaćujemo prvih 30 eura za sve penzionere, 7. maja za korisnike socijalne pomoći, a 10. maja isplaćujemo drugi deo socijalne pomoći. Od 12. maja počinje već isplata za sve punoletne građane Srbije, rekao je Mali.